Doch, non facciamo le squadre. Fortnite Denson. Vedi che Budavo ci devi installare Fortnite Denson. Ainesan Yeden. Yasam. I to je to za... Ne! Ja zem se, evo, ovaj... Vrate, pa ne znam koji... Ne znam koji dance... A ti znaš, ajde uradi da vidim koji. Ne znam koji, brat, dance... Da uradi. Imam 100 dance... Ja znam, beš. Ajde, neko uradi, čak da stavim u kameru. Ja stavim, pa ga ne znaš. Ne znam ja to, vidite sa to. Fortnite Denso V. Ha? Znam koji imaš. Fortnite Denso V. Možda ti majku. I to je to. Ne! Ne daj da odjavim klip, brate. Ha? Ne. To je to. A zezam se. A brate, a to su moji braća, brat. Vi ste moja braća, da. Brat, ja neću da snimam sa GoPro, brat, neću da ga iskoristim, da ga se omim, vidi kako mi izašli brkovi. Pa šta, ja sam kupio GoPro, pa sam snimao vodu za meduze kada vlog, pa sam ga izgubio. Pa bom ja ga nisam izgubio, ja snimam sa GoPro. Ba dobro, ja sam ga kupio novi, bam. Kupio... On ima... A? Fortnite! Ajde na meni da pričam Minecraft, hoćeš? Hoćeš? Neću bre... Mrš u pičku mater. Ajde, to je to za taj evo. Ej, čekaj. Znate ovo, na meni ja vidim ovog malog. Ljudi, ovako. Šta mislite? Ko je ovdje? Ovaj mali. Ovaj mali, porastao sam još koliki je, ima prvi raz. Treći razred. Ne mi je ko jači, taj ili on, ti? On. On, ej, on. On, ovako, vidite sad ovo, stani ovdje. Ovdje stani. Tu. Popni se. Vidite sad ovo, ne mi je stani za tu kad kažem. Vidite, sa jednim prstom mogu da gobanim. Gledaj, i? I sad... Ja, što sam ja tu na ivici. Ajde meni, ovako na ivici. Ajde, ajde. Daj meni GoPro. A Jaska se drži za mene. Ajde. A Jaska se drži. Ljudi, drži se za mene. Ja se nisam držao. Ajde, čekaj. Ajde. Eto. Evo ja njega mogu. Evo vidiš, a pre se držao za mene. Ajde. Nisam. Vidi. Nisam, evo vidiš. Evo vidiš. Evo, držao se. Ljudi, držao se. Ljudi, to... Oj. To je to za taj video.